E, pa, da ti kažem, sve je moglo da bude pad posle ovog razgovora, osim kad si ti u studiju. Oh, ja se izvinjam. Možda su oni puno u kanu, ali e, ali stvarno velika stvar. Velika stvar. E, si dobro? Da, da, nije loše. Kod vas? Kod nas dobro. Nije loše danas. Znaš šta, ima neke, na početku ima neke loše teme. Ljudi vole da se pozabave u ovim dnevnim programima. Mm-hmm. Pre svega sa lošim stvarima. Mm-hmm. Teško se navikavaju da dobro bude to što će da kvalifikuje, da se svi okupe oko mm-hmm. dobrog. Mm-hmm. To nekako nismo navikli. I onda mi s tim izlazimo na kraj tako što ipak program na kraju mm-hmm. zapakujemo sa vama koji fantastično pričate o nama danas. Ovdje se Bole ispovedio. Ja sam stvarno. Ne znam, e, ali hoću da ti kažem, nisi bio ovdje. Svima sam rekao, ja sam išao da gledam to je Mr. Dolar. Kako si naučio da igraš? Čekaj. Hvala ti. Hvala. Ne, to sam prvo gledao. Znaš, ja sam kažem, kako će sad oni, jer sam gledao decu i sad ta deca tu i tamo sad oni igraju. Ono, ali ti, Vučko, ove žene i to. Ja ne znam da, koliko ste trenirali, ali taj deo... Mi smo stari raveri, sve to što smo odlazili na žurke i na festivale, imali smo priliku negdje da upotrebimo. Hteo sam da pokažem i shvatio sam da ne znam. Bolje ne, ali... Bez muzike. I opet, mislim, Lolić je toliko na toliko nivoa uklopio, naizgled neuklopljivo, od Beckhama ili nečega što je asocijacija na to i Nušića, na tekst pisan pre gotovo 100 godina, da, a izuzetno aktuelan. Pa tako i ovo, rekao bi čovjek, glasna muzika, a zapravo tema koja je pisana 32. a danas aktualnija nego ikada. Da, neverovatno. Neverovatno koliko taj tekst komunicira sa današnjim trenutkom, iako nije onako, da kažemo, klasična Nušićevska komedija na kako smo inače navikli, to Sumnjivo lice ili Gospođa ministarka ili Žalošćena porodica, ali ona u temi ima nešto što je aktualno i dan danas i uopšte prepoznaje važnost medija kao nekog faktora koji učestvuju u proizvodnji tog hajpa koji je tema predstave i novac i odnosi i cela ta jedna priča koju možemo da vidimo na ulici danas gde god okrenemo glavu. Da, tebi je nekako zapala ta uloga da raskrinkaš cijelo to društvo i da ih nekako ismeš i da ih navučeš da se sami ogole u ideji da u stvari ništa nije bitno osim količine novca za koje se neko pretpostavlja da ima ili stvarno ima. Čak on ne mora ni da oslikava tu osobu koja to ima kod sebe. Tako je, da. Mislim, Lolić je nekako svojim tim intervencijama rediteljskim i u tekstu zajedno sa dramaturgom Perišom napravio jednu malo drugačiju verziju gdje se taj Matković obraća direktno publici, a ne novinar, odnosno redaktor, uredniku tog lista kako jeste u originalnom tekstu. I onako, Lolić je jako zanimljiv reditelj, je dosta drugačiji od onoga što smo navikli ovdje, valjda i zbog tog svog iskustva koji ima po Evropi i svetu, a i zbog toga kakav on jeste po senzibilitetu. I sve to onako delovalo interesantno, on je tu vidio neke elemente malo i Jaga iz Otela ili Alcesta iz Mizantropa i sve je pokušao da prebaci, mislim pokušao i uspeo, mislim radili smo na tome, da prebaci jedan svet noćnog kluba i tih mladih danas koji onako neumorno u tom svetu novca i tih veza gde se ne zna kako se ko zove, ali se zna koliko ima na računu. I šta je tu važno i šta je bitno i kako taj ceo svet funkcioniše. I onda je taj tekst dobio onako jednu dimenziju malo ozbiljniju koju na čitanje i nema. On jeste dosta onako, da kažem, benigni tekst. On, na kraju se zapravo ništa suštinski tim likovima ne stigne ih nikakva kazna, ništa se suštinski ne promeni, nema neke velike spletke ili zvrčke, sve onako dosta bezazleno. Ali čini mi se u tom svetu kluba, muzike, droge, alkohola i tih odnosa, da je dobila onako jednu dubinu i jednu ozbiljnost koju nije imao onako na čitanju. Da, i savremenost koju u ovom trenutku moneta u jednom klubu može da bude svašta. Popularnost na osnovu monete može da bude sve, a naša sklonost da se prema tome ponašamo i ophodimo onako kakvi smo u suštini, ja opet to što se vidi u toj predstavi. Hoću ovo da te pitam. Tehnički je predstava potpuno drugačija. Te bubice su potpuno. A ideja da je postavio predstavu tako da nema tu spotlighta kada vi sad, nego prosto ljudi se nalaze, pričaju, ophode i komuniciraju u jednoj diskoteci.
Jako je zahtevna tehnički predstava, ja nisam ništa slično radio. Lolić je radio to u Nemačkoj i onda je došao ovde i mislio da ćemo mi to tek tako da uspemo kao Nemci. Boga mi ste uspeli, ne znam kako Nemci, ali vi ste. E, ali da, teško je zato što mi, ajde što pričamo na bubice, ali glasna je muzika, mi ne čujemo u suštini kolege, nemamo to... tu orijentaciju koju imate inače u pozorištu gde čujete i kolegi šta se dešava na sceni, znate kad je vaš red. Vi zapravo igrate predstavu na bubicu, ne čujete maltene ništa oko sebe, ne čujete reakciju publike, a sve vreme u uvo dobijamo komande, pošto je tako precizno organizovana predstava da ti zapravo ne znaš kad je kolega na drugom kraju scene završio i ti dobijaš u uvo komandu. I često se dešava da igraš scenu, a da u uvo čuješ komande koje važe za druge kolege, bilo je baš zahtevno da ti moraš da se koncentrišeš na to što pričaš, a u sredini mozga čuješ komande od inspicijenta. I da nadovežeš emociju koju treba da imaš u nastavku komunikacije, a da u stvari po komandi u stvari ima svakom častu. Nema uopšte lufta, sve onako dosta nemački precizno. Da, kažu da su sledeće igranja, nema karata više? Da, nema. Ja mislim da za april nema više karata, ima 15. i 26. i eventualno za maj ako neko uspe da... Je 15. u 9. uveče? Jeste, u 9. uveče, ali mislim da ovi koji su kupili karte verovatno da sad i znaju. Neka 9. uveče baš dobro vreme. Uf, da, meni je draže ovo od pola osam. Ranije počnemo, ranije završimo. Ti to gledaš kao posao, mi to gledamo kao provod. Popijemo piće posao, da. E, hoću ovo da te pitam. Kakve si komentare dobio? Sigurno si dobio i jedne i druge. Zanimljivo, da, i jedne i druge. Postoje ljudi koji nisu mogli da izdrže uopšte tu muziku, koja traje prvi i treći čin i koji su posle 10 minuta odustali i do kraja predstave su ostali samo u tom utisku. Ima ljudi iz posla i ljudi koji su, mislim, drugih profesija, koji su apsolutno shvatili predstavu, pročitali sve što je reditelj hteo i to je super. Njih, moram da priznam, je onako ograničen broj. Nije predstava, da kažem, za svakoga baš, ali onaj ko uspe da tu dođe otvorenog uma, da prevaziđe tu muziku, mislim da svašta može da vidi i da onako... Ja nisam prevaziđe, ja sam uživao u muzici. Meni muzika da bila dodatni... Dobro, to je zato što je narodno... Ali ti generalno veruješ, gde je tvoja lična, da se ti pitaš, tvoja lična umetnička granica gde pozorište mora da provocira, ali da i dalje ostane razumljivo i prijemčivo? Ili misliš da je bolje da isprovocira, pa makar ljudi... Ja mislim da treba da postoji sve. Mislim da ovakve predstave apsolutno treba da postoji u našoj pozorišnoj sredini, nešto što pomera granice, nešto što nudi nešto novo i drugačije. I mislim da pozorište u tom klasičnom smislu apsolutno treba da postoji, ali pozorište ima toliko još drugih stvari što može da bude. Ovo je jedna od njih i mislim da je dragoceno da ovakva predstava postoji i definitivno publika uživa i da je gleda i da dolazi. I baš u narodu. Baš mi je bombom. Ja ću samo da podcrtam i kad su kostimi u pitanju i kad je muzika u pitanju i nekako se videlo i kad ste igrali da u stvari je to i želje da to stvarno sve izađe energetski na... Meni je to bio najlepši proces koji sam imao u svom životu i u svojoj karijeri. Mislim da svi ovi ljudi koji učestvuju u predstavi, svi mi zajedno smo kao jedan glumac. Mi smo bukvalno živjeli zajedno dva meseca. Još nekoliko njih ponavljaju isto od priču da taj proces bio neverovatan. Neverovatan. Mi smo se prosto zaljubili jedni u druge. Ta stvaralačka energija je bila fenomenalna. Iako je bilo jako naporno, svi su probijali granice, dolazili. Mislim, ustaneš ujutru umoran, ali jedva čekaš opet da odeš tamo i da istražuješ, da nađeš nešto novo. Stvarno je bilo neponovljivo što se mene tiče. E, a rekli smo kad su sljedeći datum i ono što moramo da iskoristimo, nisi bio tu, bila je ta jedna serija. Jednom advokat, pa jednom taj čovjek bije, pa taj... Ima DB. Wow efekt. A, super. Ne znam koliko puta se rekao wow efekt, ali ako je Anđelika to rekla, ja prihvatam da ne grešim. Jako lepo prihvaćena serija. Da, ja nisam imao priliku da je Nisi gledao? Da, nisam gledao, jer nemam taj kanal. Nešto sam malo ovako pogledao tu što su mi kolege pustile, ali mi je drago da je tako dobro prošlo. I čini mi se da jeste bilo uzbudljivo i zanimljivo i evo da, tu je Voja i Nevena. Nešto onako malo drugačije što se tiče naše ponude TV serija. Da, i opet ti i Milicije Nevski. Tako se desilo. Jeste vi prepoznati kao jedan partnerski frame koji daje van serijski rezultate. Lepo funkcionišemo. Mica je stvarno sjajna glumica i odličan partner i dobar drug i stvarno je uživanje raditi sa njom. Valjda će nas kandidovati za glumački par. Pa dobijete onu statu kao nekad. A gde držite? Toga nema više. Da, sad je neki drugi festival. Možda se to sa vama desilo, ali definitivno se nije desilo. Kičić je, čini mi se, vrlo dobro promisla
smislio. Apsolutno. I temu i žanr. Apsolutno. I ni jedno ni drugo nije do sada bilo, bar ne, prečes. I Kičić i drugi reditelj Đorđe Marković, oni su zajedno režirali seriju. A da bih Kila te bolje zna, pa sve njemu propisuju. Apsolutno spremni, videlo se. Tek posle kad sam neke stvari video, shvatio koliko su oni bili pripremljeni, koliko su planirali svaki kadar, kako će jedna scena da se završi, druga da počne, da bude dinamično, da bude zanimljivo i da drži publiku onako na ivici. I taj rad je, kažu, bio sjajan, kao kad rade sa biologijom, tako i sad kad rade sa... Taj rad glumaca sa glumcima je nešto... Da, jeste, stvarno su bili sjajni, i Đole i Kile, ne mogu da kažem. Dobro, tebi prija taj rad sa te strane zakona, tako mi se nekako čini, ali ono što hoćete, rekao si nam prošli put kad si bio ovde, mi ti se zahvaljujemo, stvarno, ove što dođeš svaki put kada je nešto veliko se desi, a učestvuješ u takvim projektima, rekao si, doći ću kod vas da najavim premijeru u Teatru na Brdu, to je obnovljena, ali tako, predstava, Marija Vicković, ti... I Vučić Perović. I Vučić Perović, desilo se, ili tako? Desilo se, da, sjajno je bilo, sad je nemamo opet zbog termina, je malo teško da je zakažemo, ali u Agoniji je jedna od dražih predstava koje igram. Igraćemo je ponovo u Teatru na Brdu, verovatno u maju. Tako da, eto, pozivam publiku kad vidi da je reklamiram na Instagramu, neka dođe da kupe kartu. Dobro, koliko, ali ozbiljno te sad, primjeri to sami, sa koliko predstava barataš u smislu tekstova koje mesečno moraš da... Nemam sad toliko puno. Pre, kada sam bio mlađi, 25, 6, 4 godine, sam imao mnogo više nego sad. Imao sam 11, 12, 13 naslova. Sad mislim da imam nekih 7 naslova i da to odigram, nemam više od 10 predstava mesečno. Tako da nije strašno. Sad neki mlađi vuku taj teret koji sam ja vukao u njihovim godinama, repertoara. Ja čekaj, ti meni još uvek kao najbolji glumac ove mlađe, srednje generacije. Gde si ti krenuo da ideš ka... Na 40 godina ove godine. Tišina tamo. 40 godina, ne sam mlađi, ne mogu da budem više mladi glumac. Ima ih. Evo, predstavio Mr. Dolaru 23, 4, 5, to su mladi glumci. Dobro, kolega, stvarno. Nego, htjela sam da vas pitam nešto potpuno drugačije, ne ovo godine. Ti si i u Korenima, i u vremenu zla i u vremenu smrti. Tako je, tako je. Ali nije ista uloga. Ni u jednoj nije ista uloga. U Korenima igram Vukašina Katića, u vremenu zla igram njegovog sina Ivana Katića, a u vremenu smrti je malo drugčija podela i tu igram upravnika Valjevske bolnice Mihajla Radića. I mi smo zapravo, krećemo od druge sezone, od sljedećih 15 epizoda. To je u publici jako zanimljiv projekat. Kakvi su tvoji utisci? Pa to je sjajna literatura i stvarno je zadovoljstvo za glumca kada može da se bavi takvom literaturom i da ima takve scene. Ta ekipa na čelu sa Ivanom Živkovićem, rediteljem, zatim produkcija i uopšte i glumačka ekipa koja je negde se držala kao neko jezgro cele te sage o Katićima je sjajna na čelu sa Žarkom. Sve je to bilo veliko, veliko, veliko uživanje i mislim da se vidi, pogotovo i u Koreni vreme zla, a i u vremenu smrti, koje je još onako veće i ambicioznije, da će te serije zaista nekako ostati, da će moći da se gledaju i decenijama kasnije. Kad postoje neke franšize koje u stvari iz dela u deo postaju i gledanije i omiljenije i kojima kvalitet ne pada. Jedna od tih je upravo ovo o čemu pričaš. A najnovije su Heroji Halijarda, tako? E, to se da relativno skoro završilo. Vazdušni most. Ja sam to stvarno, bez obzira na sve hollywoodske filmove, prošli put kada je, ja volim da kažem, gospodin Vujović bio on, zašto on meni stvarno van zemljski, je taj krupni kadar njega, gospodina Rakočevića, Lauševića i tako dalje, je hollywoodski kadar, redan onih najvećih glumaca, stvarno, i to je stvarno i film koji, bez obzira na sve istorijske zbrke, slažemo se, ne slažemo, buduje emocije, onako radi to što treba jedan veliki film da radi nama koji ga gledamo. Ti si još uvek, posle svog ovog toka sad, tih bila premijera, prošlo sve, kako sad gledaš na učešće u tom? Pa stvarno mi je drago, to je veliki, veliki projekat bio i zaista mislim da je, pričali smo o tome i prošli put, tema koju obrađuje i način na koji obrađuje i poruka filma, nešto što nije tako često kod nas, bilo je jedna poruka pomirenja i da treba da zaboravimo te podele, ko je gde bio, na kojoj strani i da ne treba stalno, kao što i film i serija na neki način govore, mi stalno žrtvujemo
budućnost zarad prošlosti. I živimo svoj život zagledani u prošlost, a budućnost nam strada, budućnost trošimo i žrtvujemo je i od nje nemamo ništa i gubimo svoju budućnost zbog nekih podela od pre 50, 70 i više godina koje stvarno više nemaju nikakve veze sa zdravim razumom. Ali misliš da lekovitost ovih stvari uopšte ima neki efekat? Pošto mislim da bez obzira koliko je to ti sa tvoje strane, mi odavde pričali o tome kako je to besmisleno, kako pogubno, kako te ideologije koje svađaju ljude među sobom apsolutno ničemu ne služe u ovom trenutku, ne stiže to do... Pa ne stiže zato što je uticaj sa druge strane. Ovi crnoći premeštaju Titove kosti iz jednog grada u drugog, da bi dobili neke glasove, ne razumijem ništa. Isto, to je van pameti, zato što su ti ljudi u stanju da urade sve samo da bi ostali na vlasti. I jak je taj drugi uticaj kroz medije, kroz propagandu. A i lepo se prima, da budemo fair. A znate šta, mislim da su, mnogo su zastupljeni, mnogo jako, vi nemate jedne normalne novine koje pišu o normalnim stvarima. Sve što čovjek običan može da vidi na televiziji i na kioscima, na trafikama, jeste taj krajnje destruktivan, poguban uticaj na ljudski mozak i na ljudski duh i dušu i pamet i mnogo je teško boriti se s tim. Mi s vremena na vreme usvojamo da kažemo ovakve stvari ili da se prikaže neka serija ili film, ali oni rade 24 sata dnevno, 7 dana u nedelju. Da. I to je mnogo teško. Da, ta Tako mašina. Da mi, ako pojedince uspemo da osvestimo i deo po deo nekako da se probudi, to je nešto. Da je ozverivanje, to mi koristimo ovde. Najgori proces koji sebi ljudi dopuštaju i koji mediji Tako primenjuju. Tako da bi ja stalno spominjem i volim tu rečenicu iz obraćanja naciji, od kad imam ekser u glavi, ništa me više ne boli. Ali imam ekser u glavi. I svaki dan je taj ekser i veći i bolniji, tako dalje, da zaboravimo sve ono što je normalno. Da, ozverivanje je fenomenalna reč. Ali ja sam rešila suprotno, samo ti kažem, iako me nisi pitao, nisam ni gost, ali moram da ti kažem. Ne, zato što upravo mi se... Izvinjavam se, gospodine Vujoviću. Kažite, Jelena. Ne, vidi. Mi imamo svoju jednočinku. Nije jednočinku, ovo je čista duodrama. Jel smo imali onoliko goste, tvrde, dođu ti ljudi stručni, to policajci, ovakvi inspektori, i tvrde da je ta ratna, zverska priroda ljudi zapravo nepromenjiva. A dođu ti ovi fini ljudi, obrazovani, dobri umetnici, ne tvrde, ali uporno hoće da menjaju svet na bolje umetnički delo. Ja ću da izvadim ekser, što su mi ga stavili ovi policajci, i da stalno držimo, pa makar uporno glavom kroz zid, bandoglavo, evo, pristajem da budem budala. E, viš? Da je uzmeš u svoju duodramu. Jedan po jedan. Hoćete pitan samo nešto, je li ima nešto što sad snimaš? Trenutno ne, završio sam neke projekte, u seriju Branilac, tu sam učestvovao u jednoj epizodi i tako dalje. Čekaj, poseta. Tunel. To nam je ostalo prošli put kad si bio. A, bit će tu jedna epizoda, to ćete da vidite, pa ćemo pričati sljedeći put kad dođeš. Ekološki je osvešćen čovek. Ekološki koji nekako izvadio sebi ekstra iz glave i hoće da se bori protiv onoga što mu se dešava i ti... Da, ali malo otišao u krajnost. To je jako zanimljivo bilo zato što su svi slučajevi zasnovani na istinitim događajima i taj čovek isto postoji i postojao. I to je ono što je meni bilo uzbudljivo, onako jedna ekstremna situacija, ekstreman karakter, čovjek koji je preti da će da se raznese bombom zato što veruje da ga truju, da je okolina zatrovana i zagađena, ali s tim što je u njegovoj glavi to poprimilo neke malo šire dimenzije, on veruje da su to tajna društva, sveštenici nekih religija i tako dalje, da je to deo svetske zavere. Ali meni je bilo fenomenalno ponovo da radim sa Petrom Ristovskim. Zaista izuzetan reditelj, uvek mi je zadovoljstvo da radim s njim, nekako se razumemo u tom kreativnom smislu. I sam taj karakter, prosto dočarati osobu koja do te mere veruje u te stvari koje nama onako izgledaju malo ekstremno. Ali vidjet ćemo, eto, ja jedno čekam da vidim, nisam ovo još uvijek. Gledaj, ja sam gledao, ali gledao sam pre mjesec, jedino ono što mi je ostalo, ta posvećenost tome da on u svojoj glavi ima da nas truju. I ne pristaje na to da to nije kad on vidi da nas truju i to je ono. Ali ono što si mi sada ponovo vratio u optice, jer sam zaboravio, je te teorije zavere koje takođe sebi vrlo. Znači, Tunel se zove i to je posljednja epizoda. 10, a ne, mislim da ima 12. 12, da? Ja sam tu posljednju pogledao. Ono što bih volio da predložim kad si ti u pitanju, Teatar na brdu, Pazi šta želiš, kad si igra? Uf, ne znam na pamet. To sam rekao i prošli put i svaki put ću kad dođe da kažem. Ja sam ovako u prvom redu bio, ja mislim da su me čuli tamo. Jesi se smeje? Grohoto. Kao ti kad se nasmeješ. Super, super, bravo. To što valimo u smeju. Da, ali obavezno, da. Van
Ludilo predstava. A to je duša se drago čisti, to je kad probije iz duša. Ta predstava baš živi već dugo i sad je ovaj, svako izvođenje je puno i provodimo se i mi super i publika sa nama. Mislim da imamo smeh na svakih 30 sekundi. Nekako pa čekaj, ali ima išta lepše? Kroz godine, ja stvarno mislim da nema. Teška je napora, ali toliko energije čovjek dobije, jer kroz godine mi smo sad toliko proverili svaku foru i sve što radimo da tačno znamo da da pucamo iz zona u centar. Ja sam sigurno da ću za godinu dana dođem da pogledam opet, jer sam gledao premijeru. Bila je duhovita, ali nije bilo ovako kako je sada posle ne znam koliko godina i po dana. E, sad ćemo da čekamo još malo da poraste, pa da odemo opet da vidimo šta oni Radoje, gospodin Radoje. Trećemo tri sata. E, dobro. Hvala ti puno. Nema na čemu. Želimo ti puno sreće i da ostaneš tako van serijski i glumac i čovjek. I čovjek. I sad ono što je ušla, aj sad idemo na EPP. Sve ispriče, sve filozofije izmiri. Ajmo sad na EPP. Pa to ti je stvarno sko tako. Ajmo. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.